dobro, ima da praviš ovo džabe. Dobro, neću da vi budući, znam da se plaži. Dobro, znam da se plaži. Saška, daj upaljač. Neću ti lomiti više zubi ako ih nemaš, ne brin. Kao ono malo devojko iz Čista Mirana od devoš. Da me neko ovde pipne. Ona meni iz Čista Mirana nisi bio tu. Ne meni je dalje, brate. Ajmo gramatiko. Nisam pristrasio. Ajmo krezu, pa. Ali ljubavi, neće biti s ovom vezi. Ljubavi. Ali ona meni, alo, devojku. Čekaj, treba ti nju udariš ili ona treba ti izbaviti jedno? Zlaze je posle 7 meseca. Tanja, ti stvarno misliš da ovo na moj intelektualnom nivou? Evo, kunjan ti su Boga, prava mi reka, kurvo, alo, devojku. Ti je rekla Veren, ti je ona rekla, znači, ali što, brate, ko je pijan da imam...